posle su Arkan i Đorđe bili su prijatelji, ali u više situacija nisu oni, razlikovali su se po temperamentu, po mnogim osobinama i to. I onda je Đorđeta zabolelo više puta. Arkan nije mogao da podnese druga koji je, na primer, ravan njemu ili... On je mogao samo da ima prijatelje koji su ono, da on tu bude ono, da vedri i oblači to. Đorđe nije voleo on to. I onda kad su baš ono definitivno se razišli, nisu oni bili nikad neprijatelji da nešto jedan na drugog udaraju i to. Ali kad su se definitivno razišli, Đorđe mu je rekao sve u lice. Ti ne možeš da imaš prijatelja iskrenog, ti ne umeš da poštuješ prijatelja i tako. Eto. Tako su to završili, mada su uvek ostali ono, susretali su se i tako. Šta ti je govorio Đorđe za Arkana? Pa ništa. U svakom slučaju niko ne može da kaže za Arkana da nije bio hrabar. On je takav kakav je bio, mnogo hrabar bio. To je on pokazao milion puta. Ali, šta ja znam, nisu se nešto voleli. Nisu. Razišli su se, totalno. Posle i politički. Posle i politički, normalno. Moj Đorđe je voleo kralja,